Ajmo. Pa prvo da čestitamo kako je protekao dan. Hvala. Hvala. Papa i deda su toliko bilo zbuđeni, oka nisu sklopili noći. Jesi. Baš smo onako gledali oči ovolike. Da toliko ste bili i slavni, veselja kada pravite svoje, kako to izgleda? Prepustite pa drugima ili sami? Pa ne znam, kako izgleda, vidjet ćemo. Zahvaljujući organizaciji u kojoj su uključeni gospoda i još po samo organizaciji, da li će biti dobro, a uostalom došli smo u jednu proverenu kuću, tako da očekujemo da to bude zaista lepo. A sad raspoloženje, to ne zavisi od nas, to zavisi od kuće, da li su dobro jeli, popili i da li su opće raspoloženje. I da li sam ja uzio hramonu? Da, jeste ti. Da li je bilo suza? Da li je bilo suza? Ja sam... Ko je najviše plakao? Ja. Koju. Ja sam deda da koju da. Da. Ja sam toliko bila uzbunjena, ona toliko bila dobra. Ona je držala kuma za ruku i tako je gledala. Naučili su je da se krsti, mislim, to ona ovako radi. Ali svaki put kad svi uradimo, tako i ona uradi. Evo, protekle nedelje bili ste i Marika zajedno svima svati džanijom sina. Sve su neka porodična dešavanja ovih u poslednjih meseca. Kako je to kod vas? Očekujete danas da će ista atmosfera i veliko izbuđenje biti ovde sa vama i s vašim kolegama? Ja, meni prvo morate da objasnite, malo nisam razumela vaše pitanje u smislu porodično kupljeno. Pa ako se pravi neko slavlje, ako je svadbe, to je porodično. Promocija je nešto drugo, ali to nešto... Nisam nešto su često gosti, ali ova porodična slavlja, tako se dogodilo. Stižu sada jedno s drugim, to onda bude sati, šest. Je li tako, tata? Tako je. Miloše, hoće li biti ponovo, što se malo u obrazi baš kao na koncertu? Biće svega, biće tu i pesme i A koja je tatina pesma za mamu? Za mamu, za devojčicu. Šta ćeš danas odzvati svoje čerke? Onako, nad poseban način. Baby Shark. Baby Shark. Promenio se dakle repertoar. Pa da, repertoar je njen. Da, moj repertoar, mislim naš repertoar što je uopšte. Sve smo naučili, sve smo naučili. Sad očekujemo još jednu prinovu, Bogu zdravlju. Da, 2-3 meseca, tako da repertoar smo utvrdili, pa ćemo samo da vam izvežbamo se da. Svi smo, svi. Miloše, što se smeješ? Ma ja volim se smeješ. Ja tako ubijam premiju. Ja, Miljana. Koja je sve što zlato odvole ne daješ? Na prema danas, koji ćeš upraviti? Evo neko sam. Onda kaže koji ti želiš peti. Pa ja pevam, mislim. Ja ti pevam ovo sve. Tako da. Da te kažem, vola, da voli ona više. Da ne. Dobro, ne, a ne. Pa meni da, mi li najviše para da meni kad ja pevam? Mislim, da ono te pare idu muzici, ali... Da. Ovo niste čuli, ili tako? Stavit ćemo biti. Ili je uvek na tvoje strane? Pa brani, uglavnom. Braniš, pa da li braniš Zeta ili si na moje strane? Uglavnom si objektivno, pa braniš. Eto, rekao. Zato što ste vi tu, inače da niste tu on. Znam da je rekao Zed u jednom trenutku, pošto ja jesam objektivna, i jednom prilikom, zato što ja ne pijem, i onda kao, zašto ta što nikad ne pije? Kaže, Mire, vidi, nezgodna je u piću, kako se da opa. I onda kaže, a on što? Ma kaže, ona kad popije, ona svima tako kaže, sve po redu, a Zed kaže, još ima nešto da nam kaže. Tako da smo... ta šta ne pije i bolje je po Zeta. A nije po Zeta, po sve. I po vas je to bolje. Da li je unučica muzikalna na sve vas? Pa šta vi mislite da ću da kažem? Ne, ovaj... Naučila je baba sad kad bude muzika, a ono, kad je ritam, pa kad je dobro, a ona, ops, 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 ona daje mu tempo, ona i kad je muzika. Ima jedna lepa pesmica od Mikija Gajića, neka... Aj, čik, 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 pošla vajna na piknik. I ona, ops, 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 i još se to dopada, tako da, eto, i to. Na mamu, na mamu.
talentom. U mama nije baš vala skoro za pera. Ja igram. Ja igram, da. Ples. Je to to, kolege? To je to. Hvala vam. Uzivajte. To je tvoja lepsa polovina. Planira da pogani moj glas. Ja ne smijem da pričam. Stavi se kako se probudim. Stavi se kako je vreme. Da, kako je vreme. To mene ne pita. Ja želim da to vidim. Pa ne pita mene, tata. Ja želim. Miloša pita za njegovu lepsu polovinu. Meni se sviđa njena moja pasa, tako da ne bi volio. A i kad promenimo, dogovorit ćemo. Dogovorit ćemo.